zaista suočila se sa stvarnošću Sandra Rešić otkrila sa čim se susrela nakon izlaska iz zadruge, pa se prisetila pokojnog oca Nina i izgubila svest o starom životu pevačica Sandra Rešić, ostavila je pečat u četvrtoj sezoni najgledanijeg realitija zadruga što po tome. Što su otkrivena mnoge tajne o njenom pokojnom ocu Ninu, ali i po podršci i glasu razumu koji je bila mnogim zadrugarima u brojnim trenucima. Nakon što je u imaginarijumu izdržala 10 meseci, ona se na spoljni svet još uvek adaptira. Još uvek se nisam adaptirala, još uvek tražim bubicu. Imam nagon da šapućem ili držim ruke kod usta, dok pričam. Kad sam ušla u kuću, plafon mi je bio baš nizak i onda sam mislila da nam je kuća skroz mala i da malo svetla imamo u kući. Kaže mi majka, oduvek je bilo ovako. Pitam je da li smo imali neku dodatnu lampu možda, a ona mi kaže ne, samo si bila 10 meseci pod reflektorima, priča Sandra. Osvrnula se i na svoje planove kada je muzika u pitanju. Svakako sam i pre zadruge razmišljala da uradim neku vrstu trap komercijale. Da ne bude klasični narodnjak, ali ne bih skroz odustajala od svog pravca. Pesme i spotovi su u planu, promocije također. Nadam se da nastupi neće krenuti odmah, jer moram da se pristim repertoara, ali i da naučim nove pesme, čisto da se ne blamiram kada izađem, dodaje bivša zadrugarka. Sandrin otac Nino Rešić bio je legenda narodne muzike i ostavio je neizbrisiv trag na ovim prostorima, a ona se na početku ipak opirala ovoj profesiji te nije znala da će krenuti očevim stopama. Kada me pitao da li bih bila pevačica, ja sam govorila nikad u životu. On je uvek govorio da su narodnjaci zakon i da se uvek završi u kafani. Ovom prilikom prisetila se iz svog prvog nastupa, svoju prvu svirku sam odradila tako što sam znala dve pesme od Cece na pamet i jednu pesmu od Viki Miljković. Zaradila sam 380 evra. Došla sam kući, a mama je bila u neverici. Tako sam videla da ja to volim i da se odlično snalazim u tome, zaključila je Sandra Rešić. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.